Ćao, ja sam Sandra. Vi gledate Kuvaricu. Danas ćemo pripremati hrskavi tortilja sandvič. Potreban je toster, malo dobre volje i imate jedan jako lep i ukusan brz obrok. Imam 4 tortilje i pravimo namaz. Šta nam je potrebno? Imamo pavlaku, alak kajmak i malo majoneza. To je sve što ćemo namazati. Koristit ćemo od svežeg, znači iceberg, može zelena salata, paprika, malo kačkavalja i naravno pršuta. Bez pršute ništa. Za početak ću samo iseckati još iceberg. Ja više volim iceberg zato što je onako hrskav i on baš tortilji daje tu hrskavost koja nam je potrebna. On leti sa svih strana, ali nema veze. Njega ćemo odložiti, on ne treba. I još malo ga samo presecite na pola, na pola i poduži. Vratit ćemo ga u činiju. Tako. Šta je bitno kod tortilja? Da sve sastojke pripremite i sečete i onda možete brzo da radite. Namažete, stavljate ono što volite i dobijete savršen sendvič. Ovako. Odmah ćemo raditi sa dve tortilje, jer toliko staje i u toster. Znači, stavljamo prvo malo pavlake. Zatim malo kajmaka. Dodajemo malo majoneza. I to jednostavno samo razmašite. Najsočnija u sredini, ka krajevima smanjit ćemo malo namaz. On nam služi da bi se tortilja zalepila. Sve sastojke stavljamo u sredinu i onda je preklapamo. Sada dodajemo kačkavalj po sredini. Najlakše vam je ovako da radite u duetu, znači odmah dve, jer mnogo brže ide. Sada stavljamo papriku. Iseckajte crvenu papriku da dobije hrskavost. Ovako možete da pravite i piletinu, šta god poželite. Evo, stvari, sada ćemo dodati parmezan. Jer ćemo s pršutom sve zatvoriti. Sada dodajemo iceberg. I pršutu. Ja sam uzela lepu njemačku pršutu. Lepo sam isekla. I stavljamo. Nemojte da štedite. Barem 4 lista po tortilji. Tako. Znači, sad je važno da samo malo pritisnemo. Poravnjate. Morate rukama da radite. I sada savijamo tortilju. Tako što prvo ćemo je saviti ovako sa strane, što bi se reklo. Ako vam smeta paprika, malo pomerite. Znači, pritisnete slobodno, uhvatite kraj bliže vama, napravite ovako kao pismo i e, ovde je kraj, znači tu gde je kraj samo malo namažite još namaza da on zalepi tortilje. I vaša tortilja je spremna. Poravnjajte je ako treba, znači ako je negde ispalo nešto, slobodno samo vratite. To je. Sad ćemo drugu. Morate da rukama držite, znači. Malo ćete se isprljati, pritisnite slobodno, ovako i okrenite. Pomerite iceberg ka vam. E, to je to. Znači, samo kraj namažemo i zalepimo. Ja sam toster uključila. Samo ćemo ga malo pojačati i stavit ćemo tortilju. I preklopite. Ovo će trajati sigurno 5
minuta, taman imamo vremena da napravimo još dve. I da vidimo kako su ispale. Da. Pogledajte kako su hrskave od osko. Izvadit ćemo tortilje. Poklopite toster. Dobili smo tortilje koje su jako ukusne, jako brzo spremljene. Verujte mi, svako će se oduševiti. Nema puno muke. Ja ću još koristiti parmezan, jer ja ipak volim još mali detalj dok je tortilja topla. Onako slobodno, na najkrupnije pospite parmezan. Sada kad dođe još dve tople tortilje, taman će parmezan da opusti i ukus je divan. Pošto mi je ostalo dva parčeta pršute, napravite neku rolnicu, bilo šta. Sve se pojede. Cvetić, kako god. Znači, tortilja treba da bude nepravilnog oblika, slobodno nek izgleda, da malo štrči, da bude rustično, ne treba sve da bude pod konac. Naše hrskave tortiljice su gotove. Uživajte sa mnom. Zapratite nas na kuvarica.rs. Pronađite naše recepte, a možete da nam predložite i vaš. Možda ćemo u nekoj od kuvarica napraviti baš vaš recept. Budite mi zdravi, veseli i nasmijani. Prijatno!